zato imamo još jednu epizodu sa Rosa Ellen. Ok, slušaj me, mogu li da ti kažem šta sam sada pročitala? Mračna Ellen, zašto si odlučila da ostaneš Pink? Ne, pridružila se grupi zagovornika Pink Flamingosa. Društvo, dajte nam 8000 lajkova i Julija će biti huliganka. 1, 2, 3... Super, sad se sakrijte. Ma šta je tvoja baka veštica bacila vražbinu? Što ste navalili? Ona izgleda odlično. Možda se zaljubila? E pa ovako, društvo, slušajte me vrlo dobro. Nisam se zaljubila, nego ste ljubomorni. Zapravo nisam razumeo šta priča. Aha, ja sam samo čula kva kva, kao flamingo. Zapravo, flamingosi ne kažu kaka. Možda se Mračna Ellen razbolela ili imaš temperaturu, si dobro. Ili su je možda starešine juče jako udarile. Hej, kraljice, jesi zaboravila ko je prava kraljica ovde? Znam ko je kraljica, ali da li si ti zaboravila ko je prava? Ja sam prava kraljica ovde, ne ti! Vaši papiri vas ne čine boginjama. Postoji samo jedna. Devojke, prestanite da se prepirete. Ne prekide, čekali smo ovu svađu. Stvarno ne želim da se bakćem sa vama malima. Ja sam se promijenila. Ćao, ćao! Pretpostavljam da nešto nije u redu sa njom. Pa nešto sve sigurno neće biti u redu ako se ne promeni. Devojke, treba da joj pomognemo. Sigurna sam da se razbolela. Dečaci, šta je s vama? Rekla je devojčice. Da nam nije stalo, bile bi kraljice. I treba da bude samo jedna, da. Slažem se. Da, i to si baš ti, zlatna Stacy. Pretpostavljam da je prebijemo do sve boga. Naučila sam te. Prvo razgovaraj. Pričat ćemo s njom. Jeste došli da me pozdravite? Hvala, boginja je došla. Mračna Ellen, prestani! Ne, da li misliš da si zvezda ako nosiš zlatnu odeću? Ja sam ovde zvezda. Više si mi se sviđala dok si nosila tamnu odeću. Pa sigurno, jer si ti onda nosila pink. Tako da molim te, čuti. Ellen, ti si druga. Da, da, slažem se. Sada sam Pink Ellen. Budi god koliko god želiš. Čak ti se i dečanci protive. Dečanci, recite! Šta, nismo ništa rekli. Mislim da je Pink za nju. Tako je. Pink Ellen, zapekaj nas! Šta je to bilo? Mi ne znamo, možda je prešla iz crne veštice u rozu. Da, ali glavna stvar je da nas je oterala. I rekla da smo klovnovi. Mnogo mi treba. Sredimo je što pre dok ti je postala drska. Ja sam odavno spremna, ali niko mi ne dopušta da uradim. Ako je postala roza, onda ćemo mi postati mračni. Hvala, ali neću raditi operaciju. Najuzbiljnije, plašim se koliko boli. Da, vidim da ništa ne znate o trendovima. Lepa Kate, mislila sam da si bar imala dobar ukus, ali nisam u pravu. Gde je
evo je. Šta ima? Mi smo ti rekli da se prerušiš u mraču, Ellen. To sam i uradila. O, pametna Julija, bar ti izgledaš kako treba. Treba da se obučeš kao mračna Ellen. A ne, pogrešila sam. Ima šanse da budeš samo kraljica broj 2. Oh, izvinite, izvinite. Šta? Čekaj. Šta je ovo? Ustanak iz pakla? A ko si ti? Vođa demona? Ja sam kraljica. Nisam ni sa kim. U redu. Neću li da pitam kakav je ovo cirkus. Hajde sad, idemo na tablu. Mračna Ellen. Zašto ja? Nisam više mračna Ellen, sad sam Pink. Da, čak i Fileotova. Idite na tablu, ostali vidim da su naučili. Dakle, napišite zadatak, ovako glasi. Na klupi je sedalo 7 baka. Došao je Got i 3 bake su se uplašile i pobegle. Pitanje, sa kojim dijagnozama su ostale bake odvezene u ambulantu? Čitajte, čitajte. A? Šta? Direktoru, sad. Deco, ako mogu tako da vas nazovem, brzo ću se vratiti. Mračna Ellen, ti dovrši zadatak. Ne ostavljajte me u ovom đavoljem paklu. Završavajte zadatak, brzo ću. Znam, nećete me pogledati. Ti si mračna Ellen. Mračna Ellen, ti si mračna Ellen. Ti ne želiš da budeš Pink, zar ne? Mračna Ellen, šta je sa tvojom magijom? Mračna Ellen, nema Pink magije za tebe. Mračna Ellen, juhu! Šta? Šta se desilo? Pa kako da te zovemo? Roza ili Mračna? Ja sam Mračna Ellen. Mračna Ellen, to sam i zabave uradila. Ne treba mi tvoja Pink, nosi šta hoćeš. Ne, ušla je. Ušla je. Ne. Mračna Ellen, Mračna Ellen. Ti si Mračna Ellen, ti nećeš da budeš Pink. Aha. I nazvala nas klonovima. Kate, možeš da zamisliš 2 + 2 = 4, svi kažu 5. Pridružila se grupi branitelja. Koji branitelj? Pink branitelj Flamingosa. Šta? Mračna Ellen, ti si mračna. Ne treba mi tvoja Pink. Možda se rešene i oče udarile. Ja sam pagana. Ja sam paginja. Hej, Ros! Eto! Mračna Ellen, javi se! Ne.